više duhovne kategorije na našoj planeti može da bude duhovna kategorija, a ne čovek. Čovek je mrav. I tek posle 12. veka sve se zamenilo. Predstavnik Boga na zemlji postao čovek. Papa Rimski. I da bismo mi uništili, mislim ne mi, i da bi uništili imidž đavola ili višeg duhovnog ranga koji je zatvoren u ljudskom telu da bi apsolutno blizak bi bio čoveku, da bi razumeo kako funkcioniše čovek, krenuli sa rogovima, sa kopitama i tako dalje. Ni tu fantazije nisu imali, mora da liči na jarca. Zato što jarac u ljudskom razumevanju, to je nešto otkud ja znam ružno, nemam ni pojma. Znaš, i tako se zamenilo. Plus, element đavola kao takvog, jako delotvoran. Ti time možeš da plašiš ljude. Tako crkva odlučila da plaši ljude time da ako slučajno nisi poslušan danas tu, što je vrlo, kako kažem, korisno, ti kao malo dete, znaš, ti kad ga vaspitavaš, ti ga plašiš, doći će policajec, ovo ono, trte mrte. Ako ne budeš bio poslušan, ovde te čeka nešto strašno. I zato strašno, odgovara đavo, to se zove pakao. Jeste vi videli nekoga ko se vratio iz pakla pa se žalio? Ja nisam. Ja znam samo jedno. Kogod pobegao sa ove planete, nazad neće da se vraća. Tek onda kapira gde je bio. Ali ga teraju ponovo, ne njega, nego njegovu dušu. Sa vremenom, sad i u Vatikanu se događaju, ove godine se događaju vrlo, vrlo interesantna i konfliktna pitanja što se tiče koncepta same religije, samog Vatikana. Tamo se sada idu konferencije, zato što čovek se promenio, sve se promenio, vrednosti se promenile, a oni izvlače istu istoriju. Ne samo Vatikan, bilo koja religija. No, do te mere staromodna, na način objašnjenja. Ne pričamo o veri, vera je stanje čoveka. Nego objašnjenje te vere do te mere sada više prosto jednostavno. Pre nego što je došlo, na primjer, do hrišćanstva, u tom stoji svoje, ne hrišćanstvo, ja ne pričam o čoveku Hristu, ja pričam o metodologiji koje je bilo strašno delotvorno, strašno savremeno. Sad je to toliko staromodno da je strašno. Facebook ti je danas religije. Ne Facebook, Instagram ti je danas religije. TikTok ti je danas religije, zato što svi su inficirani. Zamisli, to formira način razmišljenja. Tako da i vera će menjati svoj koncept. Neće biti crno-belo. Biće varijacije. I da vidimo kako će biti objašnjeno običnom čoveku ta varijacija. I da li, na primjer, vanzemaljac i čovek ljudske rase se nalaze na istom duhovnom rangu razvoja? Pogledaj. Iako ne, stara rasa. Da li to znači da mi treba da smatramo vanzemaljca za duhovno biće? Zato što se nalaze visoko. Takve diskusije se sada vode. Zato što sutra preko sutra čovečanstvo će se sresti sa vanzemaljskim rasama. Mislim, oni se sreću i ovako, ali ne generalno. A oni će se sresti. Postoji projekat gde projekat napada vanzemaljske rase na našu planetu. Opet kažem, to je film. To je projekat. Zašto? Da bi se ujedinila planeta. Ako ti hoćeš ujedinjenje nekoga, nekih ljudi ili kod nas, tebi treba zajednički neprijatelj. U suprotnom slučaju, ljudi idu jedan protiv drugog. Sjeti se bombardovanje Jugoslavije stvari onda bilo. Bombardovanje. Ljudi su imali konflikt među sobom, ali kad je krenula agresija protiv Jugoslavije, svi su zaboravili da su bili neprijatelji. Bilo ujedinjenje. To slično treba da se dogodi na planeti. Inače, čovek mrzi čovek. Ras nacije mrzi naciju. Bukvalno tako. Ako nema kontrole, šta bi bilo? Pakistan, Indije, odmah bi krenuo rat. Koreja, Severna i Južna, odmah bi rekao, išao konflikt. Ma, na sve strane, Španije, Baski,
Katalonija, odmah bi išao konflikt, gdje god poželiš bi bio konflikt. Zato, ono što mi, opet znači, ti takozvani vladari svijeta, to nisu vladari svijeta, to ljudi koji non stop, to je sistem koji non stop brine, non stop da slučajno negde nešto ne ide van kontrole. Zato što ako slučajno, na primjer Koreji, Severnoj, padne na pamet da pritisne dugme, onako, što da ne, a njemu može. To će biti kraj svijeta. S time da, hvala Bogu, postoji međunarodni dogovor. Bilo koja zemlja koja prva pritisni crveno dugme, sve ostale zemlje imaju pravo da je unište. I to je to što nekako održava. Bez obzira koje, bukvalno tako, takav dogovor ima. Koga od pritisne prvo crveno dugme, svi ostali imaju pravo da je unište. Ali ko zna, ako ne daj Bože sutra Severna Koreja ili šef Severne Koreje odjedan puta malo flipne, ko to zna? I da komandu zato što je flip. Niko ne može da kaže njemu ne. Vidi koliko je opasna ta totalitarizam. I zašto, ako gledamo nazad, mali ekskurs nazad, Saddam Hussein, Gaddafi i mnogi drugi, zašto su bili eliminisani? Zar je Irak živio loše pri Saddamu Husseinu? Ne. U Libiji Gaddafi je bio loš? Ne. Ali bio totalitarizam. Od mišljenja jednog čovjeka zavisi cela nacija, ljudi moji, 20. vek, kraj. Ne može mišljenje jednog čovjeka da dominira. Zato totalitarizam se uništava, zato što je opasno. Koliko god taj čovjek je dobar za svoju naciju, u momentu može da bude loš. Znaš zašto? Barem spoljnim uticajem. Frekventnim. I nešto će flipnuti. A takvih oružja ima. Eto, malo sam opipao i to. Da, što se tiče ono što si pomenuo za đavola, da li si mislio ono konkretno, recimo, ljudi imaju običaj da kažu, ja, meni se desilo ovo loše, ili bolest, ili nevolja, ili muka, i sve to loše, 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 pa kao to je đavolski. Niko se u tom trenutku ne priseti da, recimo, možda će za 10 godina ta stvar da bude jako dobra, jer te je opametila, nečemu naučila, promenila ti karakter i tako. Jesi mislio tako nešto na to, otprilike? A, druže moj, religije, metodologija, uvalila to čoveko. Koncept čoveka, i religijski, i ne samo ekonomski, strah i nada. Balansiranje između straha i nade, pričamo o starijem konceptu, sad se on menja. Balansiranje između straha i nade održava čoveka, strah u nekim granicama, nada da ne stagnira.